Pomaže Bog, dobar dan, drage kolege strelci. Evo ovako, na samom početku, pre nego što krenemo, nekoliko kolega me je pitalo u posljednjih par dana zašto ne zoveš ljude da se pretplate, da se subscribe-uju, zašto ne zoveš da ti lajkuju. To mnogo znači, ja nemam pojma zaista da li to znači i kako znači, ne ide mi u glavu uopšte na koji način može to što je sad, ne znam, 500 ljudi lajkuje nešto da doprinese rastu kanala, ali evo, zovem vas, znači, pretplatite se, stisnite tamo ono, da se pretplatite i ono zvonce, da imate obaveštenja kad izađe svaki novi video. Ono što jeste i u što sam se uverio, tačno je da oko 80% ovih videa gledaju ljudi koji nisu pretplatici, dakle ljudi koji, kojima se to očigledno dopadne čim odgledaju video, a ne pretplate se, što nema neke logike, ali ajde, ne bi. Danas pričamo o balistici, o pravoj balistici. Za početak, postavit ću vam jedno pitanje. Da li vam se nekada desilo nelogična situacija da na manjim daljinama imate uslovno rečeno lošije grupe, možda čak i loše, do te mere da ste razočarani, a da na velikim daljinama taj isti projektil iz iste cevi se ponaša sasvim drugačije i da grupe budu dobre ili čak odlične. Ja sam to primetio bukvalno još kad sam bio klinac, dakle sa nekih 14-15 godina. Mislim da sam prvi put tu pojavu zapazio u vreme kada sam najviše koristio Dianu L54 Air King, čuvenu, fantastično, po meni možda i najbolju springericu ikada sa fiksnom cevi, da sam primetio da recimo na 20 metra na koliko sam ja tada upucavao ove vazdušne puške su grupe bile često onako tu i tamo, a da recimo na 40-50 metara, 50 metara mi je bio tad neki limit, budu odlične. Kasnije sam tu pojavu, doduše ređe, isto primećivao kod vatrenog oružja. Naročito sam se tamo u drugoj polovini 90-ih i recimo početkom 2000-ih družio sa jednim karabinom 223 Remington. Uzgred budi rečeno, najbolja grupa na 100 metara sa tim karabinom je bila 21 mm. Danas to nije ništa fantastično i famozno čak ni za PCP vazdušne puške. Dakle, i kod tog karabina i kod nekih drugih karabina mi se dešavalo da na 100 metara na koliko smo upucavali, grupe budu onako, tad se smatralo da lovački karabin koji grupiše recimo 4-5 cm na 100 metara i to 3 komada, obično smo pucali grupe od samo 3 komada, da je to odlična preciznost. I da recimo to bude 5, 6, 7 cm na 100 metara, a na primjer na 200 ili na 300 tuče to u nekih 10 cm, što nema baš puno logike. Jer nam logika kaže da ako je neki projektil neprecizan na manjim daljinama, bit će još nepreciznije na velikim daljinama. Jer će ta nepreciznost da raste kako on putuje do mete, a također će da rastu i svi oni uticaji, spoljni, pre svega vetar i sve ostalo. Naša greška, recimo kod okidanja, je mala na 100 metara ili na 50, ali će biti mnogo veća na 300 ili na više. Tako da to nema baš neke logike, ali je evidentno da do te pojave dolazi. Ja verujem da su, ako ne svi vi, ali makar neki od vas koji su ozbiljnije shvatili čitav ovaj hobi, sport, kako hoćete, i eksperimentisali, da ste takođe došli do istih zapažanja. Šta bi mogao da bude uzrok tome? Moj stav posle mnogo razmišljanja i neki moj opšti zaključak, a video sam u razgovorima sa drugim kolegama sa kojima sam pričao o takvim stvarima, i lično i na raznim susretima, takmičenjima i ovako preko interneta, da i oni to isto smatraju, da se takvi projektili, da tako kažem, ponašaju da su na manjim daljinama nestabilni, jer im je potrebno vreme i potrebno je da pređu neki put da bi se stabilizovali. Da to sad ja ovako, kako ja to zamišljam. Dakle, na manjim daljinama on
pravi neke piruete, nije baš precizan, ali kako vreme protiče i kako on ide sve dalje, on je sve stabilniji, stabilniji i na tim nekim long range distancama on počinje da grupiše mnogo bolje. To je meni bilo neko objašnjenje koje ovako pije vodu. Međutim, nedavno sam pročitao jedan tekst i onda malo to više proučio i video da ima stručnjaka koji takođe isto misle. U pitanju je tekst Briana Leedsa. Brian Leeds je čuveni američki balističar, mlađi je čovek, ali je veliki ekspert na tom polju. On je glavni balističar u kompaniji Applied Ballistics, koja se bavi, ajde da kažemo, na naučnoj bazi, vrlo, vrlo stručno, u pravim naučnim uslovima, raznim balističkim analizama, rade za razne kompanije, proizvođače municije i tako dalje, gde proučavaju, dakle, sve ono čime se balistika bavi, pre svega spoljna balistika, dakle, ona balistika koja izučava let projektila od trenutka kad je napustio cev do trenutka kad je pogodio metu. Brian Leeds je autor više veoma ozbiljnih knjiga u balistici, autor mnogih video klipova, u raznim emisijama se, podcastima pojavljuje i tako dalje i tako dalje. Znači, jedno ime kome zaista može da se veruje. On nije youtuber, on nije poput svih onih koje mi gledamo, dakle, da tako kažem, amatera koji se bave streljaštvom, gađanjem i tako, čak i oni koji imaju jake sponzore i milionske preglede i tako dalje, on je zaista vrlo stručno lice, naučnik, čovjek koji se time zaista bavi profesionalno i kome može da se veruje. On je, izučavajući takođe ovu pojavu, došao do zaključka da nema u nauci pokrića ta teorija koju sam malo pre objasnio, da su projektili pojedini na manjim daljinama nestabilni i onda se tamo na većim distancama stabilizuju i zato postaju precizniji. To, on čovek kaže, nema nikakvo uporište u nauci. Kako on objašnjava ovu zanimljivu pojavu? On smatra da je tu ipak čovek glavni faktor. Odnosno, kada gađamo na manjim daljinama, po toj teoriji, mi smo manje precizni, pre svega zato što znamo da su to manje daljine na kojima je lako napraviti dobru grupu, i to sada svesno ili podsvesno, što je vrlo bitno, povlači za sobom još razne druge stvari. Manje pažljivo nišanimo, gađamo, okidamo i tako dalje i tako dalje. Na velikim daljinama postajemo mnogo pažljiviji, jer znamo da je na velikim daljinama mnogo lakše promašiti metu. To je ono, aim small, miss small. Osim toga, na velikim daljinama mete su male. Za PCP long range i extreme long range svet, recimo na 50 ili na 100 metara gađat ćemo onu nalepnicu, stiker ili šta već od centimetar i po, 2, 3 u vrh glave. Na 300 metara okačit ćemo gong od recimo 15-20 centimetara. Uporedite šta je na 50 metara stiker od 2 centimetra, a šta je na 300 metara gong od 15 centimetara. Dakle, upoređujući daljinu, to je mnogo manja meta koju je mnogo teže pogoditi. I shodno svemu tome, Brian Leeds smatra da je, dakle, tu u pitanju lični faktor čoveka, svesno i podsvesno, i da je to razlog zašto isti projektil iz iste puške, iz iste cevi, u rukama istog strelca, na malim daljinama ponekad, možda čak i često, grupiše loše, a na velikim i vrlo velikim daljinama grupiše odlično. Meni se to zaista, pogotovo u poslednjih 6-7 godina, od kad sam uplovio u taj PCP long range, extreme long range svet, zaista često dešavalo. Kažem, pretpostavljam da i vi imate slično iskustvo, pa vas ovom prilikom molim da, ako ste istu stvar primetili, da u komentarima opišete kako je to izgledalo, koja puška u pitanju, koja municija, koja daljina, pa da malo prodiskutujemo o svemu tome. Dakle, ovo je, eto, mislim, ja niti sam balističar, niti sam naučnik, ali
ovako vrlo ozbiljna tema koja se zaista tiče ozbiljne balistike, pa bi mi bilo drago da svi o tome prodiskutujemo i dođemo do nekih zaključaka i novih saznanja. Eto, to je sve za ovaj put. Ja vas pozdravljam. Vidimo se.